أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات. Kako pojasniti to da se klanja tehijetul mescid za vrijeme hutbe kada znamo da je hutba farz, a ovaj namaz na fila? Oko tehijetul mescida postoji razilaženje među islamskim učenjacima oko propisa. Izrazita većina učenjaka kaže da je tehijetul mescid sunnet, pritvrđen. Jedan dio učenjaka kažu da je vađib. A kad manjinski dio učenjaka, to je mišljenje imama Šeukjanija, to je da rivajet od imama Ahmeda, je odabroga je šejh Albani i drugi učenjaci. Uglavnom, apsolutna većina učenjaka, ono što je poznato u pravnim školama, je da je to sunnet. Osim kada je u pitanju džuma. E, kada je u pitanju džuma, tada je razilaženje veće. Jer kada je u pitanju džuma, tada islamski učenjaci, recimo islamski učenjaci malikijske i hanbelijske, islamski učenjaci malikijske i hanefijske pravne škole kažu da, znači, ne klanja se tehijetul mescid nikako, nego se sjeda. I to dokazuju hadisom, koga bilježi imam Tabarani, u kome se kaže: Ida sa'ada imamul minbar, fela salata wala kelam. Kada se imam popne na minbar, nema ni pričanja, ni namaza. Međutim, u lancu prenosilaca tog hadisa ima Ibn Nuhejk, koji je bio daif kao ravija, nije bio nepouzdan. A imamo vjerodostojan hadis kod Buharije i kod muslima u sahihu, da je poslanik sa osam rekao: Meneta minkum jaumel džumuati, wal imamu ala minbari jahtub, fel yusalli rekateni, wal teđevu vez fihima. Kaže, ko od vas dođe petkom, dok je imam na hutbi, neka kaže klanja, dok drži hutbu, neka kaže klanja dva rekiata i neka iskrati. Znači imamo, neka skrati ta dva rekiata, prvo skratit će i on će slušati većinu čega? Hutbe. Pa neće propustiti hutbu zbog dva rekiata. Dva rekiata će uzeti minutu i po dvije maksimalno. Kratka dva rekiata sa najkraćim surama. Znači neće duljiti ni na seždi, ni ruku, upotpunit će minimum koji mora biti. I nakon toga, znači, ovaj, slušat će hutbu. Tako da, ovaj, tako da smo spojili dvije stvari. I najzad, ovaj, imamo hadis kod Ibn Hibban. Imamo hadis isto tako kod imama Dare Kutnija u njegovom sunenu. Da je ušao u džamiju Sulejk el-Gatafani. I osnova ovoga hadisa je kod muslima u sahihu. Ali priča koju govorimo, ona je kod Ibn Hibbana u njegovom sahihu. Kaže, ušao je Sulejk el-Gatafani i sjeo i nije klanjao. Kaže mu poslanik, jesi klanjao? Kaže, nisam. Kaže, kum ferkja rakiatejni, wala te audennele misli hada. Kaže, ustani, klanjaj dva rekiata i nemoj, kaže, nikada više da se tako nešto radio. Znači, nema nikada više slušao i sjeo prije što klanjaš dva rekiata. A bio je poslanik na hutbi. I držao je hutbu. I nije prekidao hutbu. Došlo je jednoj predaji kod imama Dare Kutnija da je prekinuo hutbu dok on nije završio. To nije, ta predaja slaba. Hadis Ebu Sejid al-Hudrija kod Tirmizije se kaže, u njemu stoji koji je vjerodostojan, kaže, i kaže, on je klanjao dva rekiata dok je poslanik sam držao hutbu. Pa je, znači, stvar jasna ovdje kod dan, da ta dva rekiata treba klanjati i skratiti, znači, iskratiti. أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات